Nije, no, tako sam mogu i ja otvoriti. Sigurno se tako ne otvara. Gdje je tvoj organ? Ne idu zbija. I slahi moji. Če ne me kazne, bre, što ulazim u hod. Nije će te kazniti. Ču ja sad sa zubima da otvorim do kraja? Beš. Mora zubima to, ili nožem da se, imaš nož ovdje? Koji je tvoj pokrivač? Ovo je onaj, nivo, levo. Tamo su i moje stvari, vidite, stavi sve ono crveno koje se ne nosi. I on je prljavio. Napomeni da me ne kazni. Nije to kazni. Pesmu, muziku, mi se raspoložimo, neka se zezam, neustavna, ali u suštini hronična depresija. Hronična depresija, hronična. Znaš, i onda za trenutak se malo nešto raspoložiš, i onda ljudi misli kao šta nam fali. Sreda fali, a krajevi otpali. To je to rekao, hronična depresija, hronična.